caminho. Deset godina rudnika Bakra Majdanpek. Tražili smo, razgovarali i evo našli najbolje mesto odakle bismo da pričamo, da čujemo čoveka koji je direktor rudnika. 797 metara nadmorske visine, Starica. Pored nas direktor Toma Mustecić. Dajem reč, ja ne bih više. Pa tako je, nalazimo se na Starici, na nadmorskoj visini 790, koliko ste rekli, metara. Iza nas možete da vidite grad, iza nas se vidi južni revir, iza nas se vidi severni revir. Znači, odavde može se vidi da grad i rudnik su maltene spojeni i da bez rudnika nema grada i da grad i rudnik žive i živeće zajedno. Šta reći, 50 godina je prošlo od otvaranja rudnika, od prve katode, 50 godina nije malo. Mali je broj rudnika u svetu koji je ubio i preživeo, radio 50 godina. Ja mogu da kažem da je za tih 50 godina impozantna brojka u iskopima iza nas. Mi smo za 50 godina otkopali 370 miliona tona rude, i preko 930 miliona tona jalovine. Mogu da kažem još jednom da Majdanpek ima resursa, Majdanpek će živeti bar još 30 godina. Istražene i overene bilansne rezerve za rudnik Južni revir, koji je iza nas, su na 240 miliona tona rude overene. Upravo se radi elaborat o rezervama na Severnom reviru, koji je levo od nas, i tu se očekuje overa rezervi preko 100 miliona. Znači, sa prognoziranim kapacitetima od 8-8,5 miliona tona prerade rude godišnje, ovaj rudnik, vidite sami, moćete da živi još 30 godina najmanje. Mogu da poručim, da kažem da budućnosti ima. Na nama je da radimo i na nama je da i dalje stvaramo. Odavde može da se pogleda, da se vidi da je rudnik veliki nekada bio. Nadam se da će to ponovo postati. Prolazi smo kroz period koji je bio izuzetno težak i za nas, a sve je počelo od 90. godina sa uvođenjem sankcija i sa naglim propadanjem rudnika. Rudnik je propadao i gubio nadu sve do 2007-2008. godine, kada je država najzad shvatila da posle nekoliko neuspelih privatizacija mora ovo da sačuva i da ovde nešto malo uloži, da bi mi nakon toga ponovo ušli u razvoj i stvorili budućnost i za ovaj grad, i za ovu regiju, pa i šire za celu državu, i da samostalno, znači, živimo i radimo još narednih 30 godina. Kad pogledam sa ovog mesta, ne mogu da kažem da me ne vežu i neke emocije, jer znam, pre 30 godina sam došao u rudnik, rudnik je tada bio već na vrhuncu moći. Kao mlad inženjer imao sam dilemu da li da odem u Kostolac ili da dođem u Majdanpek, pa sam kao stipendista došao i javio se u kadrovsku službu da vidim koje su obaveze oko povraćaja stipendije. Bio sam tako lepo dočekan od tadašnjih šefova kadrovske službe. Pokazali su mi grad, pokazali su mi Lepenski vir, pokazali gde bi mogli da stanemo, da živimo. Majdanpek mi se dopao, tu sam ostao. I evo, 30 godina su prošla, doći će vreme za penziju i nadam se da će i ove mlade generacije da imaju isto takav osjećaj, da će ovde još biti zapošljenja, da će biti širenje ovog grada,
i da ćemo još da doživimo lepih trenutaka. Kažem, 20 godina iza nas su teški 20 godina. 20 godina je izgubljeno, da tako kažem. Više od 15 godina ovdje nije bilo zapošljavanja. Ovdje se samo razmišljalo o viškovima ljudi. Dolazilo da pada proizvodnje i drago mi je da smo došli do trenutka da je narod shvatio da opet ovdje ima budućnosti i da će biti bolje. Želite li radnicima, građanima čestitka? Prvo bih želao, a ne mogu da kažem, želao bih prvo da se ne zaborave svi oni radnici koji su nekada bili, radili ovdje, živi su u penziji, ja i želim pre svega svim penzionerima da dožive duboku starost, da dožive zdravlje svojih unuka, zapošljenje svojih unuka. Radnicima koji su sada zapošljeni, da im kažem da se ne brinu za svoju budućnost, ovdje ima budućnosti. Želeo bih da pozvanim sve građane Majdanpeka i opštine Majdanpek i da im poželim sve najbolje, puno zdravlja. I također želim da pozdravim sve bivše direktore. Kaže se lako je direktorima, mogu da kažem da direktorima nikada nije bilo lako. Nije bilo lako i kada je ovdje bila jako velika proizvodnja, ja to sada vidim i osjećam. Uvijek je bilo teško i mogu da još jednom se zahvalim za ono što su radili i što su doprinijeli da ovaj grad bude to što je pre svega opstao i što je zaživeo i što će još, nadam se, dugo da živi. Da još jednom kažem svima puno zdravlja, kad je čovjek zdrav, onda je sve ostalo lakše. Ispred Radio Televizije Majdanpek, mi vama prvo sve najlepše za 50 godina. Sa ovog mesta kreće film Bio jednom jedan grad i u gradu Rudnik. Odavde pa na dole vidjet ćemo deo po deo, znači celog Rudnika, deo po deo onog što je stvorio grad Rudnik, što je Rudnik stvorio grad. Znači Rudnik i grad jedno. Čestitamo direktori, hvala. Hvala vam još jednom, zaista moram da prokomentarišem da je ovo zaista izuzetan pogled. Ja vam da kažem, ovdje sam prvi put, nažalost mogu da kažem prvi put. Izvanredan je pogled, pozicija je odabrana zaista koja sve prikazuje. Odavde se lepo vidi južni revir, vidi se severni revir, vidi se kompletan grad, vidi se andezitski prst koji mora da se skine, vidi se deo pombarija koji mora da se skine i tačno se da vidjeti da jug i sever je jedna celina koja je igrom slučaja razdvojena sa dva brda, to je andezitski prst i pombarija. Vidi se koliko je ovaj rudnik bio nekada impozantan i vidi se koliko još treba da se proširi. Znači, još jednom da kažem, ima budućnosti, tu smo i nadam se da ćete da napravite emisiju za još 30 godina, da bude 80 godina Rudnika. Hvala najljepše. Hvala vam.